Čekam te 5 minuta. Gle kaj imam. Daj, nema me snima. Gle kaj imam. Nema me snima. Rekao sam ti da sam kupio novu kameru, nisam vjerovao. Dobro, koja je? Ide pogledaj kako izumira. Prebolesno. Cool. Čekaj, snimaš sad ili? Da. Daj, nema me snima, please, se bože. Nema me snima. Da, mu nešto radit, ne znam, snimit nekaj. Ajdemo do Mate. Možda. Nema me snima, ti što... Dobro. Evo. Pet likova u kafiću. Pa da. Mi nismo... Gledam liku. Di? Gle lik piše tamo, gdje ga snima. Ne, ali piše, kaj radi? Sam stoji. Ajmo dalje mi. Kaj radi sam? Pa nemam pojma. Da, nema veze, neće idemo mi, kaj? Nema me snima. Cijelo vrijeme mi je bilo onako blurano, onako, kad sam dolazio, nemam pojma kaj. Kaj je to? Fuck. Bravo. Gle lika. Au, Isuse Bože. Ček, to je to ono opet? To je ono lik koje piše. Kaj je? Kaj je? Dobro, daj. Kaj lik? Kaj je vrag? Nemam pojma, daj ga šutni, Ne, daj ga šutni. neću se. Mislim da je pijan ili nešto. Okej, mislim da idemo... Ajmo mi odavde, ajmo. Fuck, Isuse Bože, ti mu vidio fuck, snima ga, snima ga. Pa naravno da sam vidio u faci, vidi se. Nisam skužio, čekaj, kaj je bilo? Isuse Bože, ajmo ga Zato, snimiti. naš šanse da idem snimit tog lika, vidiš da nas je napalo, kaj tebi ono? Ne, daj čovječ, onak možemo ga staviti na YouTube, Da, onak. To je samo stari deda, ne, pijan. ja Isuse Bože, idem. s Na čudnom šanse. pacom, onak, daj, ajmo ga snimiti se Bože, Isuse. Ček, Da to on, Isuse Bože. Kak je došao tu? Isuse Bože, daj, kaj, jel to on, Isuse Bože? Snimaj ga, sad ga snimaj, sad nemoj Da. pobjeći. Kaj radi, Isuse Bože? Kaj radi? ne znam. Ej, jel si ti u redu, onak? Oprostite, jel vam treba pomoć? Koji vrag, onak? Idemo do Mati, ne, naš Da sam šanse. pijan. Ok, znači, Matija, studeni... Aha, Cool. otvoreno. Kak je pusto. Creepy. Koji kat? 5. kat.